Dobar dan. Želim pre svega u ime svih građana Smederevske Palanke da zahvalim gospodinu Marku Blagoviću, pošto je on najviše svog vremena utrošio da pomogne opštini Smederevska Palanka. Izvinjavam se ovom prilikom što sam ga često maltretirao dok je bio na odmoru telefonom. Zahvaljujem se Japanskoj ambasadi, UNDP-u i delegaciji Evropske unije, zato što ovo nije prvi projekat koji smo mi dobili kao opština Smederevska Palanka i nije prva pomoć od njihove strane, ali je zaista veoma značajna. Smederevska Palanka, kao što znamo, je već više od 20 godina problem sa vodosnabdevanjem u letnim mesecima. Nama je potrebno oko 150 sekundnih litara, mi nažalost imamo samo 110. Dobili smo 10 miliona dinara za revitalizaciju 10 bunara na izvorištima u Smederevskoj Palanci i Trnovču od Japanske ambasade i UNDP-a. Tako da će Smederevska Palanka već za 3 ili 4 dana, kad se budu završili radovi, kako sam i obećao, imati normalno vodosnabdevanje. Sigurno će biti normalno vodosnabdevanje u toku dana, očekujemo normalno vodosnabdevanje u toku večernjih časova, to je noću 12, 1 i 2, kada imamo te restrikcije, tako da, ajde da budemo optimisti, očekujemo normalno vodosnabdevanje i očekujemo vrlo brzo završetak radova na izgradnji fabrike vode regionalnog projekta. Jako su tamo problemi sa nestašicom vode, ali i ta količina vode koja sada postoji je dovoljna da Smederevska Palanka ima konstantno vodosnabdevanje. Moram da istaknem da je zaista ovo projekat koji je vama značajan. Mi ćemo kao lokalna samouprava već u narednim mesecima uraditi revitalizaciju postojećih pumpi, kako ne bismo kada jedna pumpa dođe do nekog kvara, kako ne bismo morali da čekamo 2 ili 3 dana da nju popravimo i revitalizujemo, već ćemo obezbediti nove pumpe kako bi se on odmah zamenili, kako bi smo imali konstantno vodosnabdevanje. Nažalost, problem je da u 2015. godini Smederevska Palanka i dalje ima nestašicu vode, ali nismo jedini grad, što ne abolira, naravno, ni ovo, ni prethodna rukovodstva, već ćemo morati s ovim problemom da se pozabavimo sistematski, kako smo to radili u poslednjih godinu ili dve, i kada budemo izgradili fabriku vode, Smederevska Palanka više nikada neće imati problem sa vodosnabdevanjem, što naravno nije neki uspeh i nije nešto čime se trebamo pohvaliti u 2015. godini, ali nažalost 20 godina smo u problemu sa vodosnabdevanjem i kao što sam malo pre našalio na sastanku, mi imamo ili poplave ili imamo nestašicu vode. Hvala.